Dobar dan, dragi šestaci. Na današnjem času radit ćemo utvrđivanje lekcije merenje mase tela vagom. Na današnjem času obnovit ćemo šta znači izmeriti neku fizičku veličinu, šta je masa tela, kako merimo masu tela vagom. Hajde da se podsjetimo. Izmeriti neku fizičku veličinu znači uporediti je sa odgovarajućom jedinicom mere. Masa je mera inertnosti tela. Oznaka za masu je malo latinično slovo m. Osnovna merna jedinica za masu je kilogram. Hajde sada da vidimo šta je vaga. Vaga je merni instrument za merenje mase. U zavisnosti od namene koriste se različite vrste vaga. Tako postoje školske laboratorijske vage, koju vidimo na ovoj slici. Vidimo jednu takvu vagu koja se sastoji iz poluge i dva tasa. Na prošlom času videli ste kako se vrši merenje uz pomoć jedne ovakve vage i danas ćemo obnoviti kako vršimo merenje pomoću ovakve vage. Zatim postoje vage za merenje mase tela, to je jedna ovakva vaga, i postoje kuhinske vage za merenje mase namirnica. Ova vaga je digitalna vaga. Izmerenu masu očitavamo na displeju. Kada želimo recimo da spremimo neki kolač, mi ćemo potrebiti jednu ovakvu vagu i uz pomoć nje ćemo izmeriti potrebne namirnice. Sada da vidimo kako vršimo merenje mase vagom. Koliko imamo jednu ovakvu vagu koja se sastoji iz dva tasa i poluge, za merenje mase ovakvom vagom potrebno je da imamo i jedan set tegova koji se nalazi na ovoj slici. Tegovi su različitih masa. Na jedan tas vage stavi se telo koje se meri. Na drugi tas se stavljaju tegovi poznatih masa. Kada poluga zauzme horizontalni položaj, odnosno ravnotežni položaj, izjednačene su mase tegova i merena masa. Sabiranjem masa korišćenih tegova dobijamo traženu masu tela. Na ovaj način vršimo merenje mase uz pomoć jedne ovakve vage. I sada ćemo raditi neki primjer. Prvi primjer za danas glasi: masu od 1,6 kg pretvori u grame, miligrame i tone. Zatim masu od 30 grama pretvori u miligrame i kilograme i masu od 2,5 tona pretvori u kilograme i grame. Hajde sada razmislite kako ćete uraditi ovaj zadatak. Pa krenimo od zadatka pod A. Pod A treba da odredimo da masu od 1,6 kg pretvorimo u grame prvo. Kako ćemo to uraditi? Kilogram je veća merna jedinica od grama. 1 kg ima 1000 grama. Toga ćemo 1,6 kg pretvoriti u grame na sledeći način. Zapisujemo da je m jednako 1,6 kg, a to je jednako 1,6 puta 1000 grama, a to je jednako 1600 grama. Sada je potrebno da masu od 1,6 kg pretvorimo u miligrame. Ponovo vršimo pretvaranje iz veće merne jedinice u manju. 1 kg ima 1.000.000 miligrama, tako da ćemo sada pretvoriti 1,6 kg u miligrame na sledeći način. Zapisujemo da je m jednako 1,6 kg, a to je jednako 1,6 puta 1.000.000 miligrama, a to je jednako
1.600.000 miligrama. I pod A nam je ostalo još da pretvorimo masu od 1,6 kg u tone. Kako ćemo sada to uraditi? Sada treba da pretvorimo kilograme u tone, a znamo da je tona veća merna jedinica od kilograma. Znači, ovde sada treba da izvršimo pretvaranje iz manje merne jedinice u veću. Jedna tona jednako je 1.000 kilograma. Tako da ćemo masu od 1,6 kg pretvoriti u tone na sledeći način. Zapisujemo da je m jednako 1,6 kg, a to je jednako 1,6 podeljeno sa 1000 tona, a to je jednako 0,0016 tona. I uradili smo zadatak pod A, prelazimo na zadatak pod B. Masu od 30 grama pretvori u miligrame i kilograme. Potrebno je sada da masu od 30 grama prvo pretvorimo u miligrame. Kako ćemo to uraditi? Prvo da se podsjetimo da je gram veća merna jedinica od miligrama i to 1000 puta. Zbog toga ćemo masu od 30 grama pretvoriti u miligrame na sledeći način. Zapisujemo da je m jednako 30 grama, a to je jednako 30 puta 1000 miligrama, a to je jednako 30.000 miligrama. Sada je potrebno da masu od 30 grama pretvorimo u kilograme. Gram je manja merna jedinica od kilograma, zbog toga je potrebno da 30 podelimo sa 1000. Zašto sa 1000? Zato što znamo da 1 kilogram ima 1000 grama. Vršimo pretvaranje iz manje merne jedinice u veću i zapisujemo da je m jednako 30 grama, to je jednako 30 podeljeno sa 1000 kilograma, a to je jednako 0,03 kilograma. I ostalo nam je da uradimo još po dve. Masu od 2,5 tona pretvori u kilograme i grame. Sada je potrebno da masu od 2,5 tona pretvorimo prvo u kilograme, odnosno pretvaramo veću mernu jedinicu u manju. Jedna tona jednako je 1000 kilograma, zbog toga pretvaramo na sledeći način. M je jednako 2,5 tona, a to je jednako 2,5 puta 1000 kilograma, a to je jednako 2500 kilograma. I ostalo nam je još da masu 2,5 tona pretvorimo u grame. Jedna tona ima 1.000.000 grama. Zbog toga ćemo pretvoriti masu 2,5 tona u grame na sledeći način. Zapisujemo da je m jednako 2,5 tona, a to je jednako 2,5 puta 1.000.000 grama, a to je jednako 2.500.000 grama. I završili smo prvi zadatak, prelazimo na drugi zadatak, a on glasi: vaga je u ravnoteži dok je na jednom njenom tasu telo, a na drugom su tegovi od 10 grama, 2 grama, 500 miligrama i 200 miligrama. Kolika je masa tela? Kako ćemo sada uraditi ovaj zadatak? Hajde razmislite. Hajde prvo da zapišemo šta nam je u zadatku dato. Date su nam mase tegova. M1 jednako je 10 grama, M2 jednako je 2 grama, zatim nam je data masa od 500 miligrama. Da bismo uskladili merne jedinice, odnosno sveli na iste, pretvaramo 500 miligrama u grame, odnosno 500 delimo sa 1000, zato što vršimo pretvaranje iz manje merne jedinice u veću. 1 gram ima 1000 miligrama, zbog toga delimo sa 1000 i dobijemo da je 500 miligrama u stvari 0,5 grama. Isto ćemo raditi sa masom M4, 200 miligrama.
Nju ćemo takođe pretvoriti u grame, tako što ćemo 200 podeliti sa 1000 grama i dobiti da je to 0,2 grama. I u zadatku nam se traži kolika je masa tela. Masu ćemo označiti sa mx, jednako je upitnik. To je masa koju treba da odredimo. Kako ćemo sada odrediti ovu masu? Odredit ćemo tako što je masa mx jednaka zbiru svih ovih masa m1, m2, m3 i m4. I sada u ovoj formuli samo ćemo zameniti brojne vrednosti. Umjesto m1, m2, m3 i m4 zapisat ćemo mx je jednako 10 grama plus 2 grama plus 0,5 grama i plus 0,2 grama. Kada saberemo ove mase, dobijemo da je masa 12,7 grama. Tako da smo odredili nepoznatu masu. I sada prelazimo na treći zadatak, a on glasi: ako telo nepoznate mase stavimo na jedan tas terazija, a na drugi tas tegove od 20 grama, 10 grama i 5 grama, terazije neće biti u ravnoteži. Kada na tas na kojem se nalazi mereno telo stavimo tegove od 2 grama i 1 gram, terazije su uravnotežene. Kolika je masa tela? Hajde razmislite kako ćemo raditi sada ovaj zadatak. Prvo ćemo zapisati ono što nam je u zadatku dato, a date su nam mase tegova. M1 je 20 grama, M2 je 10 grama, M3 je 5 grama. Zatim su nam date mase od 2 i 1 gram, njih ćemo značiti sa M4 i M5. I imamo nepoznatu masu, nju ćemo značiti sa M, jednako je upitnik. Sada smo postavili zadatak i sada možemo da krenemo sa radom. Kako ćemo sada izračunati ovu masu? U zadatku nam se kaže kada na tas na kojem se nalazi mereno telo stavimo tegove od 2 grama i 1 gram, to su tegovi koje smo mi označili sa M4 i M5, tada su terazije uravnotežene. Onda ćemo zapisati da je nepoznata masa plus M4 plus M5 jednaka zbiru masa M1, M2 i M3. Zato što je tada vaga u ravnoteži. Odnosno, kada M4 i M5 prebacimo na drugu stranu, dobijemo da je masa jednaka M1 plus M2 plus M3 minus M4 minus M5. Pošto smo mase M4 i M5 prebacili na drugu stranu, sada se menja i njihov znak. I sada ćemo umjesto oznaka napisati brojne vrednosti i pišemo da je M jednako 20 grama plus 10 grama plus 5 grama minus 2 grama minus 1 gram. Kada ovo izračunamo, dobijemo da je masa tela 32 grama. I završili smo i treći zadatak, prelazimo na četvrti zadatak koji glasi: masa činija sa brašnom iznosi 720 grama, dok je masa prazne činije 250 grama. Kolika je masa brašna? Hajde sada razmislite kako ćete uraditi ovaj zadatak. Kao i do sada, zapisat ćemo prvo šta nam je u zadatku dato. Data nam je masa činije sa brašnom. Nju ćemo označiti sa M1. Napisat ćemo da je M1 jednako 720 grama
To je masa činije i brašna. Data nam je masa prazne činije, ona iznosi 250 grama. Nju ćemo označiti sa M2 i napisati da je M2 jednako 250 grama. To je masa činije. I u zadatku se traži kolika je masa brašna. Nepoznatu masu označit ćemo sa M. M je jednako upitnik. Sada smo napisali postavku zadatka i sada možemo da krenemo sa radom. Kako ćemo sada dobiti kolika je masa brašna, a imamo masu činije i brašna i imamo masu činija? Masu brašna dobit ćemo kada od mase činije i brašna oduzmemo masu činije, što zapisujemo na sledeći način. M je jednako M1 minus M2. Kada zamenimo sada brojne vrednosti, dobit ćemo da je M jednako 720 grama minus 250 grama. Kada oduzmemo ova dva broja, dobijemo da je masa brašna 470 grama. I završili smo i četvrti zadatak za danas. Prelazimo na posljednji zadatak za danas, to je peti zadatak i on glasi: Jovana za 7 dana potroši pakovanje od 350 grama pahuljica od žitarica. Koliko pahuljica u proseku pojede Jovana dnevno u gramima i miligramima? Izrazi Jovaninu mesečnu potrošnju pahuljica u kilogramima i tonama. Pretpostavi da mesec ima 30 dana. Hajde sada razmislite kako ćete uraditi ovaj zadatak. Prvo ćemo zapisati šta nam je u zadatku dato. Dato nam je da Jovana za 7 dana potroši pakovanje od 350 grama pahuljica. To je u stvari masa. Zapisujemo M je jednako 350 grama. Treba da izračunamo koliko pahuljica u proseku pojede Jovana dnevno. Kako ćemo to dobiti? Zapisujemo da nam je nepoznata masa M1 jednako upitnik. To je masa koju Jovana pojede dnevno. Dnevnu količinu pahuljica dobit ćemo kada ukupnu nedeljnu potrošnju podelimo sa 7. Na taj način dobit ćemo masu M1. Što zapisujemo na sledeći način: M1 jednako je 350 grama podeljeno sa 7. I dobijemo da Jovana dnevno pojede 50 grama pahuljica. Sada je potrebno da ovu vrednost izrazimo i u miligramima. Već smo dobili koliko je to u gramima, potrebno je još da izrazimo u miligramima. Kako ćemo pretvoriti ovo u miligrame? Znamo da je gram veća merna jedinica od miligrama i to 1000 puta. Zato ćemo 50 pomnožiti sa 1000 i dobiti 50.000 miligrama. To je dnevna doza koju Jovana pojede pahuljica. I sada ćemo uraditi još pod B zadatak. Pod B nam se traži da izrazimo Jovaninu mesečnu potrošnju pahuljica u kilogramima i tonama. Kako ćemo dobiti njenu mesečnu potrošnju koju smo označili sa M2? Mesečnu količinu pahuljica dobit ćemo kada dnevnu količinu pomnožimo sa 30. U zadatku nam je rečeno da pretpostavimo da mesec ima 30 dana. Zbog toga ćemo dnevnu količinu pomnožiti sa 30 i tako dobiti koliko Jovana pojede mesečno pahuljica. Odnosno, zapisujemo da je M2 jednako 50 grama puta 30, a to je 1500 grama. I sada je potrebno da ovu masu pretvorimo u kilograme i u tone.
Pa prvo da pretvorimo u kilograme. Gram je manja mjerna jedinica od kilograma. 1 kilogram ima 1000 grama. Kako ćemo sada pretvoriti grame u kilograme? Tako što ćemo ovu vrednost podeliti sa 1000 i dobit ćemo da je to 1,5 kilograma. Znači Jovana mesečno pojede 1,5 kilograma pahuljica. I ostalo nam je još da ovu vrednost pretvorimo u tone. Gram je manja mjerna jedinica i od tona. Jedna tona ima 1.000.000 grama, tako da ćemo vrednost od 1.500 grama podeliti sa 1.000.000 tona i dobiti koliko ona u tonima pojede pahuljica. Zapisujemo M2 je jednako 1.500 grama, a to je jednako 1.500 podeljeno sa 1.000.000 tona, a to je jednako 0,0015 tona. I sa ovim smo završili današnju lekciju. Hvala na pažnji, doviđenja.